2. april 2019. Tad sam počeo da čitam. Jel ti to Buđo? Ili varijant toga? Ovo je Hobonichi. Bullet Journal. A, ne. Nije, tako je delo ovo. Okay. Ovo je Time Blocking. Mm-hmm. Kao Cal Newport. Kao Cal Newport. Ne baš kao Cal Newport. Bolje nego Cal Newport. Da vidimo. Mislim da bi bilo najviše... Slabo se sećam o čemu se radi knjiga, bit ću iskren. Tako da naša kritika neće biti na čvrstim nogama. Moja kritika će biti na jako čvrstim nogama, jer ovo mišljenje koje ostalo, to će biti čvrsto mišljenje. To ne znači da je dobra argumentacija. Ali, to će biti ono što je ostalo. Mislim, tebi ono na, ono, kako se ne mogu prevedem, ono, tebi na čast, ono, in your favor, kako bi to prevao? U tvoju korist. U tvoju korist, eto, dobro. Znači, nije da ne postoji adekvatan prevod, nego ja ne mogu da ga prizovem. Je to što se sećam tvog inicijalnog utiska neposredno nakon čitanja knjige koji nije bio pretjerano pozitivan, tako da ako ništa drugo dosledan si tome i to jeste prvi tvoj utisak, znači, tako da čak i ako je izgubljeno sećanjem, i dalje ne menja tvoje mišljenje na tu temu. Treba da budemo otvoreni prema svojim predrasudama o bilo kojoj knjizi. Ovu predrasudu sam dobio, nije bila predrasuda, nego je bila nakon suda, odnosno ovo sam stekao tokom čitanja knjige i nakon čitanja knjige, a to je da je Harari jedan od onih autora koji imaju, bave se nečim drugim, znači imaju da profesor ili šta je. I profesor istorije. I srednji vek je njegova uža specijalnost. U redu, hvala. Pa ne, samo dajem kontekst. Ja. Hvala. Dugo su razmišljali o nekoj ideji i ruminirali su i držali su predavanja i pričali su ljudima i toliko su dugo nešto držali u glavi i onda su napisali knjigu o tome i ta knjiga je imala dobru ideju i bila je jako dobro razvijena. Takva knjiga je bila njegova prva knjiga koja je bila Sapiens. Da. I onda ljudi čitaju knjigu, postane popularna, on postane popularan, dobije, kako se kaže, following. I onda izdavači vide nekog, ok, ovaj lik, drži TED Talk, ima 1,000,000+ view-ova na YouTube-u, ima ljudi koji ga čitaju, treba njega da monetizujemo. I onda, ajde sad, daj još jednu knjigu. I onda pogon za tu knjigu nije to što ti imaš neku super ideju oko koje ćeš da napišeš knjigu, pogon za to je, imam ove ljudi koji očekuju od mene da napišem knjigu, pa ću da je napišem. Super primer, stariji od njega, ranije, je ovaj Diamond. Sad se to da kažem, da. Jared Diamond, koji je isto dugo imao ideju o knjizi na umu, Guns, Germs and Steel, koja je fenomenalna knjiga, fenomenalna ideja. I tako je on isto dobio ljude koji čitaju i traže nove knjige i onda je napisao, ne znam, još koliko knjiga, koje su bile sve lošije od lošije. Collapse, pa Upheaval na kraju. Znači, koje su potpuno nedopečene ideje, koje su čisto bile napisane da bi nešto rekao da bi ljudi kupovali to što on ima da piše. Isto je slučaj i kod Hararija. Znači, hoćeš da kažeš da on na neki način žrtva svog uspeha? Ne bih ga opisao kao žrtvu. S obzirom da je svesno ušao u taj ugovor. Da, mislim, mogu je da kaže, ovo je ideja, napisat ću sljedeću knjigu za 15-20 godina kad budem imao neku drugu jednako dobru ideju. Umjesto toga je krenuo da, ne znam, drži predavanja po Davosu i te tokove i onda je iskenjao ovu knjigu. Mislim, ova knjiga nije napisana koliko je iskenjana. Mislim da smo taj utisak čak i razmijenili pre par mjeseci, to je da koliko vremena ti možeš da imaš da radiš pretragu, ozbiljnu pretragu literature koja ti daje informacije na osnovu kojih formiraš argumentaciju i svoju hipotezu, a kada imaš konstantno, mislim, kad ti pun dan sastajanja sa ljudima, intervjua, držanja predavanja o tim svim stvarima koje radiš. Tako da sigurno ima mnogo vremena za akumulaciju i sintezu koliko je sve vreme samo vršio ekspresiju nekih ideja. Donekle se slažem sa tobom u smislu da ne mislim da je knjiga u potpunosti BS. Mislim da ima nekih dobrih i zanimljivih ideja, ali da oni ne zavređuju knjigu 450 strana. Da zavređuju možda jedan esej koji otvara, znači ono, ili ono, čak mislim da postoji sa to, ono, čak ne može ne bude na nivou monografije, s obzirom da bi opet trebalo da ima adekvatne citate, njegovi citati su ili ovaj, press release-ovi laboratorija, ili ono, science popular science website-ovi, ili YouTube. Tako da u tom smislu možda zavređuje neki esej filozofskog karaktera koji onda otvara dalju diskusiju.
Rješaju 20 strana, recimo. Ovo je dovoljno jedan blog post. Možda serija blog postova. Serija blog postova. Slažem se, mislim da na momente kada nekako meandrira pokušavajući da iz argumentu i nešto sa primjerima koji nisu toliko ilustrativni i ne teraju me da razmišljam. Da, jer glavno kad problem kod non-fiction je ono kad imaš neke ideje, hoćeš da ih približiš čitaocu, daješ anegdotalne ili manje anegdotalne dokaze da bi nekako ono rekalibrisa mozak da doživiš tu ideju na nivou na koji autor doživljava, znači nekom dubljem nivou koja nije samo jedna rečenica, ali dobrim pisanjem se to dešava. Pisanjem koji nije toliko dobro, samo imaš osjećaj da se ta ideja tupi 10. put i da nećeš dalje ništa dublje razumeti od toga što je već izrečeno. I što je još gore, primere koje bira, o kojima ti znaš nešto, na primjer, bilo koji njegov medicinski primjer je kompletna budalaština. Tako da onda sumnjaš, ok, ove druge stvari, da li je isto promašio koliko i medicinski. Znači, primjer prvi, Watson, kako je pisao, koliko je dobro, je knjiga pisana 2016. 2017. ili 18. je IBM prestao da razvija Watson za medicinske svrhe. Da. Dobro da nije Theranos spomenuo, ili jeste, ne sjećam se. Ne sjećam se spomenuo Theranos, ali da, dobro da nije. Ali to je ono, prvo, znači samo mala digresija, da li bi trebalo imati segment na tu temu ili ne, ili u svakom slučaju ovo neko ostane zapisano, ali search prompt, ono kao, need more info, da li postoji bias ili ime za bias, o tome što smo mi već na neki način definisali implicitno, a to je da prepoznavanjem koliko neko greši u domenu koji je tebi poznat, samo počinješ da pretpostavljaš koliko možeš da greši u stvarima koje tebi nisu poznate. Zato ja više ne čitam dnevnu štampu, da. Osim Financial Times. Da. Tako da u tom smislu, ne znam, postoji naziv za taj bias ili barem tu grešku u razmišljenju. Ali zašto je to greško u razmišljenju? Potpuno ispravno razmišljenje. Ne, pokušavam da redefinišem u smislu... Heuristika, to je heuristika. To jeste heuristika. To je heuristika, čitam u Wall Street Journalu neku potpuno BS nutricionističku studiju u BS časopisu, kafa je XY, automatski znači bilo što je u Wall Street Journalu, lakše ti je da eliminišeš, to ti je dobra heuristika. Ako ovo nisu mogli da izaberu kako treba, mislim, šta onda mogu da pišu o komunikacijama. I opet mala digresija koliko se oslanjamo na svoje poglede na svet i osjećaj znanja u svetu na osnovu takvih vrsta mišljenja. Apsolutno. Svi mi. Tako da niko nije imun na to, samo su različiti nivoi kompleksnosti tih ideja, ali zaista niko ne ulazi previše duboko. Možda Tyler Cowen, možda on čita malo više na tu temu. Okay. Dakle, knjiga je dugačka i prepuna nejasno definisanih ideja, ali zašto je bitna? Bitna je zato što je čitaju milijarderi, zato što diskutuju toj knjizi. Toliko milijarderima. Pa da, ali to su ljudi koji donose odluke, koji onda potencijalno se odražavaju na policije, koji onda na politiku. Još jedno ograničenje srpskog jezika, ne postoji razlika između politics i policy. Da. Da. Primjenjena politika, ne znam, mislim. Zakona, zakonodavstva nije, naći ćemo reći. Da, politika neke kompanije, politika neke stranke, politika ekonomska neke države. Ekonomska politika. Da, monetarna politika, da. Trebalo bi da postoji politika i politikanstvo. Politikanstvo. Mislim da je lakše ono što mi sad razmišljamo pod politika, da je u stvari politikanstvo, a politika je politika. Politika. Da, ali u tom smislu čini mi se da je čak ono mali kao ono malo ljubavno pismo svim tim milijarderima koji žele da žive što duže i žele da upgraduju transhumanistički svoje tele i žele da nastave da budu elite i žele da upgraduju svoje decu, zato što i samim tim sve ovo što on piše ovdje, iako je možda bazirano na nepotpunim istinama, jeste u domenu želja grupa pojedinaca koji možda kad bi imali dostupno, mislim, Walt Disney se zamrzao, mislim, tako da sigurno postoji ta želja za besplatnošću koja jeste on definisano u početku. Ovci su za šišanje. Da. Okej, okay, onda smo uspostavili, jedan deo koji ste da diskutujemo, koji smo uspostavili, jeste to da je knjiga jako velikim delom za čitaoce Sapiensa na neki način regurgitacije istih ideja, što neko može da argumentuje da
je neophodno bilo da on ispriča te ideje kako bi mogao da nastavi sa daljim svojim hipotezama, ali čak čitava trećina knjige mislim da priča o tome kako se ljudi razlikuju od životinja i ostalih stvari, a suštine u dve stvari. Prvo, sposobnost verovanja u ideje, to jest da možemo da se ponašamo u skladu sa nekom idejom koja ne odražava nešto što je eksplicitno fizički, da li to bio novac, da li to bio identitet kompanije, nacionalni identitet ili bilo koji drugi identitet. I druga karakteristika, sposobnost ljudi da se organizuju na vrlo kompleksne načine sa strancima, znači sa ljudima koji nisu tebi bliski. Da su te dve stvari u Sapiensu dovele do, mislim, po znacima navoda uspeha ili dominantnosti ljudske vrste, a koji na neki način dalje priča o tome kako smo žrtve svojih ideja i o ideji humanitarizma. Da li sad želiš da nastavimo dalje, pošto čim je znate neki drugi deo knjige u stvari priča o tom humanitarizmu i evoluciji religije kao takve i budućim religijama i onda se oslanje na šta nas čeka u budućnosti, ili želiš da napraviš mini segment tri stvari koje su mi se svidjeli u knjizi? Tri stvari koje ti se svidjelo u ovoj knjizi. Čekaj, nešto ti se svidjelo u ovoj ne, knjizi. Ne, mislim da ima nekih ideja koje zaista ove zavređuju pažnju. Ajde, tri stvari koje su ti se svidjelo u knjizi, molim te. Ok. Na neki način mi jeste bila vrlo intrigantna ideja toga da sa sve, mislim, u tom segmentu da se bavi ljudskom religioznošću i potrebu za smislom i kako smo inicijalno nemajući uvid toliko dobar u fizički svijet oko sebe, pripisivali, antropomorfizovali stvari oko sebe, stvarali bogove, stvarali religije oko toga i onda nastankom nauke smo u stvari ukrotili prirodu, bolje razumemo munje, bolje razumemo donekle vremenske promjene, klimatske promjene. Ali da neki na način ta pozitivistička mašinerija sve više uklanja smisao ljudi, jer smo sve manje bitni u čitavom tom domenu, nismo Bogom dani, nismo stvoreni za ovaj svet. I mislim da neki način sam tu oslanjen na filozofiju egzistencijalizma, koja je, mislim, ono, filozofija s početka 20. veka, koja se javlja u jednom industrijskom društvu. Tako da tu nije rekao ništa novo, ali na neki način mi se čini da je opisao i dalje tu potrebu i da ćemo i dalje imati nastavak religije. A zašto mi se sviđa donekle ta ideja stvari koje smo mi diskutovali ranije, a to je da mislim da smo ono overrated, underrated, mislim da je nauka u naučno-popularnom i popularnom smislu overrated, u smislu da ono što ljudi smatraju naukom i pozitivističkim razmišljenjem nije to što oni misle i da pridaju previše težine i previše značaja, znacima navoda, naučnim otkrićima kao novoj religiji. I mislim da je to problem. To je neki način svilom s njegove ideje na koje imam nastavak. Slažem se, ali ne vidim kakve to veze ima sa knjigom. Ali mi daje povoda da spomenem odličan blog. Znači, čovjek nije bio toliko ambiciozan da piše celu knjigu, mada će na kraju od toga ispasti knjiga, verovatno. David Chapman, koji ima nešto što se zove meaningness, što mislim da je, on je kao izmislio reč, ali reč na srpskom već postoji, mislim da je to smislenost. Ha. Dobro, može da se desi i obrat. Ali upravo priča o tome, o egzistencijalizmu, nihilizmu, ovominizmu, onominizmu i u savremenom svetu kako je potraga za smislom mnogo teža nego što je bila pre 200 godina. Da, meaningness. Ništa samo treba da pogledaš. Okay. Ali mislim da je to nasušna potreba ljudskog organizma koja postoji zbog ovih ili onih razloga, to je da ne možemo da imamo osjećaj poznavanja i znanja nečega ako ne uviđemo smisao u tome. I mislim to zvuči kao floskula ili platitude, ali definitivno jeste slučaj. Tako da makar zavaro svoj mozak da razumeš nešto, zašto se nešto dešava, što najčešće radimo, skoro svi naši modeli o stvarnosti su na neki način pogrešni. Ali neophodno je da bi mogo da konsoliduješ te informacije i onda da ih upotrebiš na svet oko sebe. Tako da... Dobro, to je prva stvar koja ti se svidjela u vezi sa knjigom. Da. Mislim, dobro, nije toliko koliko mi se svidjela koliko se slažem sa nekim tezama. Mislim, ne mogu kažem mislim možda čak i neutralno stavio, ali da nije kritika u smislu da ne mislim da je netačno, a to je da, mislim, njegovo viđenje toga da koristimo sve više
I sad opet je ovo vrlo in govoriti, mislim, neuralnih mreža, veštačka inteligencija, algoritama, i znam da Miloš sad prevrće očima, ali u domenu toga prikupljanja podataka o ljudima i upravljanja, mislim, koji pomažu nama da donosimo odluke, sa druge strane neki način nas i manipulišuje, vrlo reflektovano kroz, mislim, čitavu diskusiju o izborima 2016. šta ljudi rade na Facebooku, na koji način ono stvari koje su ti prikazane su deo tvog babla i samim tim imaš lažnu sliku sveta o tome, s obzirom da je na vrlo ograničena i dizajnirana slika sveta, ali sad to nije nasumična slika sveta koja je odglasila propagandne mreže određenog režima, nego je to, mislim, ono deo neke kompanije u Silikonskoj dolini i bezličnog, besvesnog algoritma koji ti distribuira nešto samo da bi te zadržao duže na toj stranici i da bi gledao reklamu. Tako da mislim da na neki način slažem se sa tezom da će toga biti sve više i da će sve više kompanija prikupati podatke o ljudima i koristiti ih za donošenje odluka, i mislim da je to jedan nezaustavljiv proces koji opet treba ispitati na nekom nivou, jer se javlja taj domen etičnosti, društvene odgovornosti, socijalne, mislim, kolektivne odgovornosti. U redu. Znači ja sam samo govorio što se ja svidu, s čime se slažem, ili pa ti praviš komentar ako misliš da treba komentar, ili... Ja ću praviti komentar kada mislim da je potreban komentar. To me, što si sad rekao, podsjetilo na još jednu stvar koja mi se ne sviđa u vezi sa knjigom, tako da ću ja, nakon ove tvoje tri stvari koje su ti se svidele, da ti kažem tri stvari koje mi se nisu svidele u vezi sa knjigom. Dobro, ne, ajde kažem ako tri stvari s kojima se slažem, da reformulišemo to, ti onda možeš kažeš kojima se možda ne slažeš, koje ti se nisu svidele, imam ja stvari koje se meni nisu svidele, okay, ili s kojima se ne slažem. Dobro, ali ja se slažem sa tvojom tačkom broj 2, da, apsolutno, sve što si rekao. Da, i mislim taj mod, nije sam toliko pričao o problemu univerzalnog bazičnog prihoda, UBI. Ali na neki način se to provlači, a to je ideja da će jako jedan veliki segment društva biti u potpunosti dispensable, potrošan, izlišan je možda dobro, nepotreban, zamenljiv. Sa tim se vjerovatno ne slažem. Ali da postoji ta bojazan. Već ne slažem se zato što već imamo veliki broj ljudi koji je potrošan, zamenljiv, nepotreban, ali oni su zapošljeni u administraciji. Tako da je to naše. To je rješenje. Tako da je to naše. Da pravim PowerPoint oni prezentacije i da pišu glupe izveštaje za sve rastuće birokratije različitih organizacija. Oni hleb nasušni zarađuju proizvodnjom mailova. Znači, to je njihova proizvodna jedinica i PowerPoint slajdova. Ne prave njihova aktivnost svakodnevna, ne dovodi ni do kakve promjene u fizičkom svetu, ani u umovima ljudi, osim u izazivanju gneva. U tome su dobri. Proizvodnje emailova i gneva, da. No. To je tako da, da, ljudi koji nisu potrebni za će biti pravi zamajeni posao će postati administratori. Da li je to dobro ili loše, ne znam. Ne mislim da je dobro. Tako je kako. Dobro. Okej, okay, jel imaš sada ono, rebuttal ili kako već, ili ono... Čekaj, to ti je bila druga ili treća tačka? Mislim da je to bila treća tačka. Sad sam malo izgubio red, zato što, kažem, bilo su 300... Ja sam, u stvari, pitao sam da li hoćeš da pričamo o tu temu, ali da budem potpuno iskren, nisam tačno procesirao šta mi se sve svidelo u knjizi, ali da. Okej, okay, tvoja tačka broj 2, pominjanje algoritama i neuromreža i ostalih stvari. I znam šta ću sada kažeš i to je moja kritika, to je naši modeli, stvarnosti ljudi su zastavljeni na te... On je članak što si mi poslao koji je zaista dobar. Apsolutno. Mozak, algoritam. Apsolutno. Upravo, da, ajde, ispriči, objasni. Okej, okay. U vreme zupčanika ljudi su mislili da ljudski mozak radi kao zupčanici. U vreme parnih mašina ljudi su mislili da ljudski mozak radi kao parna mašina. Tako da mi, I don't know, you're venting, tako da otpuštaš se, tu je neka napetost, para koja se kupi u tvojom mozgu i ti je otpuštaš. U vreme kompjutera ljudi misle da ljudski mozak radi kao kompjuter, tako da imaš hard drive i tu stoje stvari. U vreme algoritama i softvera ljudi misle da ljudski mozak radi kao algoritam. Znači, naše shvatanje o mozgu samo prati naš trenutni tehnološki razvoj,
ono što se dešava u mozgu veze nema ni sa zupčanicima, ni sa parnim mašinama, ni sa kompjuterima, ni sa algoritmima. No. A cela njegova teza o prebacivanju ljudske svesti na neki cloud i kako se već zove... Singulariteta. Cela ta njegova ideja proizilazi iz toga da ljudski um je kao algoritam i algoritmi rade na kompjuterima, tako da ćemo možda ljudski um moći da aplodujemo na kompjutere. Ne. Da, mislim, i nije on otac te ideje. Mislim, ta ideja postoji ono još od 90-ih, ranih 2000-ih. Sad se baš googlam Kurzweil, mislim da je jedan od tih ono... Realno nije otac nijedne ideje. Da. Raymond Kurzweil, American inventor, futurist, znači on je jedan od ljudi koji ono zagovara transhumanizam, singularitet već decenijama. Ali jako zanimljiva stvar, dva odgovora na to, slažem se u potpunosti, to je jedna od mojih kritika. Prva je da on čak spominje u knjizi naše ideje o tome kako mozak funkcioniše u skladu sa tekovinama tehnologije, gde spominje baš da je psihoanaliza zasnovana na parnoj mašini i da dan današnji naši, i to opet zanimljivo, mislim, to je jedna druga lingvistička diskusija, koliko mi oblikujemo svoje unutrašnje svetove i simboličko shvatanje na osnovu tih stvari, jer ti dalje koristiš te izraze u smislu suppression, impression, znači supresija, ti suprimiraš svoje emocije, znači tu se pravi neki pritisak, neka tenzija. Još jedna preporuka za knjigu, zove se Metaphors We Live By. Autori su Lake i još jedna osoba, ne mogu sada da se setim, ali odlična, teška knjiga za čitanje, ali odlična koja se upravo radi o tome da sve naše metafore i apstrakcije u stvari dolaze od našeg odnosa sa fizičkim svetom, da. Tako da je pozitivno je gore, negativno je dole, da. itd. Nastavi. Kao i onog te osjećaj, kad, opet malo digresija, kad si čitao i učio, sigurno si imao osjećaj kad čitaš određena poglavlja nekog emotivnog momenta, da kad čitaš neki proces biohemijski i odnos enzima, regulacije, deregulacije, tim što si ovo je dobro, ovo je loš, ovo radi ovako. I vrlo onako implicitan osjećaj, vrlo je na nivou neke emotivnog utiska. Ali da, i onda je jako zanimljivo da se vratim na to što on ispriča to i onda ispriča kako trenutno posmatramo sa kompjuterskim modelom, ali onda uopšte ne uzme u obzir to kada diskutuje na temu transfera ljudske svesti u mašinski sistem. Apsolutno. Tu me podsjeća na još jednog BS-era u literarnom svetu, a to je Siddhartha Mukherjee, koji je pisao Emperor of All Maladies, koja je još jedna jako dobra knjiga kojim se on bavio, mada je onako knjiga. Čak i ta knjiga, mislim, to je najbolje koju je napisao, posle toga je napisao Velike gluposti. I New Yorker članke koji su za smeće. Kao i većina New Yorkera. Ne znam, treba baš u prvom podcastu da diskutuješ o tako oštro o autorima, pogotovo kolega. Okej. Okay. Lepo piše, ali ono što piše je ne tako lepo. Isto je tako pisao, znači, da, stalno smo mislili na svakom koraku, ok, rak, mislili smo, antibiotici će ubiti, da, to je to i na kraju nije bilo to, pa onda ovo otkriće, ono otkriće, uvijek smo mislili da znamo šta se dešava i da smo na korak do leka za rak i nikad nismo bili. I onda kaže, sad imamo imunoterapiju, sad imamo targeted terapiju, ovaj put je drugačiji, ovaj put znamo o čemu se radi i ovaj put smo na korak da izlečimo rak. Tako se završava njegova knjiga, iako je 95% knjige bilo o tome kako su ljudi bili nerealno optimistični da su na korak do toga. Možeš da izgledaš kad je knjiga publikovana. Baš me zanima da li je to bilo ono, da li je to pisao po optimizmu kada su izlazili studije na temu melanoma, ne znajući šta će, mislim, da, kako će da pan auto i ostalim solidnim tumorima. Ovo je totalno medicinska digresija. Ne, 2011. Da, tako da je to, a kad su izašli prve studije za melanom i bubrek? Tad su bile izvođene, tako da se tad se otprilike zna. Možda je bilo ono phase 1, phase 2 data sa nevjerovatnim ono CR-ovima i šta ti ja znam. Da, jako je zanimljivo, zato što na neki način jeste naivno, pogotovo sada, ono, kad imamo iskustvo od 7-8 godina iz studija. Mislim, da li su dogodimo tih studija u fazi 2 ili nekoj fazi 3, ali vidiš da naći će svoje mesto, recimo imunoterapija, ali neće biti panacea svakako. Što nije trebalo da budeš genije i kad si pisao tu knjigu da će tako ispasti. Da. Jer zašto bi bilo sad drugačije, zašto smo sad pametni nego što smo bili pre 100 godina, ako išto drugo, sad smo gluplji, jer ima manje phase 3 studija, sad se stvari rade na randomiziranim phase 2, i neki put čak i nerandomiziranim phase 2, tako da je situacija u nekim slučajima gora. Ostavimo to za neku drugu priliku. To je za neku drugu, zašto sad to tako da kažem.
I sad mi je pobegla misao, ali teo sam se vratiti na to da ipak mislim da postoje dve teze koje mogu da se razdvoje, tako da malo ja sad eto branim Hararea. Je to da bez obzira što možda nećemo mi moći da se uploadimo, mislim da će opet na neki način u domenu Turingovog testa algoritmi i neuralne mreže postati to sofisticirane da će u potpunosti moći da imitiraju određene domene ljudske kognicije. Možda ne čitavu kogniciju u jednom obliku, ali određene domene. Da li to bilo kreiranje muzičkog dela, što sad već moguće, kreiranje modularnih stambenih objekata i tako dalje i tako dalje. Tako da u tom smislu to, i primere toga već vidimo sada, ali mislim da opet i sad to se oslanjam na onu tu našu grešku razmišljanju, tu našu potrebu donekle za smislom i za jednostavnošću, to je da kad god ulazimo u te diskusije tog tipa vrlo smo pod rizikom da budemo redukcionisti. I da zato što neka ideja zvuči dobro, i zato što ima smisla, i zato što klikće, zato što je seksi ideja, da zbog toga misliš da je ta ideja tačna i da će biti uspešna kad se primeni. I ono što smo svedoci, mislim, čito isto je ljudska civilizacija, da je istina uvek nešto kompleksno, zato što postoje informacije koje ne znamo, s obzirom da, mislim, je svet kompleksan na previše nivoa, da bismo mi to mogli da svedemo na jednu rezultantu koja je uvek apsolutna. Tako da uvek postoje varijacije. Tako i on, mislim, neki način da se vrati sa na taj domen ljudske kognicije. Mislim da u velikoj meri, i sad je ovo sa biološke tačke gledišta, a opet mog ograničenog shvatanja svega toga jer literatura na tu temu raste, što mislim u potpunosti ignoriše nasumično stvari koje već sada znamo da se dešavaju na citološkom i histološkom nivou i način na koji jedna ćelija komunicira sama sa sobom od nivoa gena pa sve do toga šta se dešava, a onda kako te ćelije komuniciraju među sobom. Ne, to nisu čvorišta, jedan i nula, ne, to nisu dihotomije. Sama ćelija, mislim, modifikuje ekspresiju svojeg gena na milion različitih nivoa koji tek sad počinjemo da uviđemo i sad ne pričamo u čitom domenu epigenetike i koliko je to sada seksi ideja i da je opet objašnjenje za sve, ali da, mislim da ljudi podcenjuju koliko su ti organizmi na mnogo različitih nivova kompleksnosti i samoorganizovani i međuorganizovani da bi mogli da ih tek tako svedeš na silicijum i da objasniš kroz, mislim, ono, gateove, kondenzator. Apsolutno. Druga tačka koja mi se ne sviđa, je njegov prikriveni budizam. Kada piše o religijama, sprda se sa hrišćanstvom, sprda se sa islamom, sprda se sa judaizmom, iako živi u Izraelu, ok. Jedino kad piše o budizmu, ima ozbiljne traktove o budizmu na stranu 2-3, gde sasvim ozbiljno objašnjava šta je to budizam i na čemu je zasnovan, i što je ok, ali je malo ne fair, naročito što nije rekao da je on sam budista. Da, to sam sad teo kažem. To bi bilo skroz ok da je to on rekao, ovo je moje mišljenje, ali nadam da bude u domenu najizgled objektivne analize činjenica. Da. Mislim, ali opet donekle, opet da ga malo odbranim, stvar sa kojom se ja slažem i opet sad se pristojene stvari koje mi se jeste svidjelo u knjizi, to je sad taj moment humanitarizma i dijela knjige gde priča o tome, znači kako mi kao ljudi, ali opet to je dosta dobro objašnjeno u Sapiensu, definišemo šta je bitno, definišemo šta je ispravno, šta nije ispravno, da je moral sam po sebi jedna vrlo relativna kategorija i da smo vrlo plastični u domenu toga da možemo lako da se naviknemo na stvari i da ih smatramo u potpunosti ispravnim ili neispravnim. Jer smo jednostavno fleksibilni kao vrsta i možda to ima veze sa evolucijom ili jednostavno živimo organizmima samim po sebi, ali to je jednostavno da možemo se organizujemo na mnogo različitih načina. Tako da ono što je bilo okej pre 1000 godina nije okej pre 100 godina i ono što je sada ispravno nije bilo ispravno pre 100 godina. Nešto što je sada radimo i smatramo ispravno će se smatrati i tekako etički dubioznim u možda i ne tako daleko je budućnost. Tako da u tom smislu ga branim, zato što budizam se na neki način oslanja na to, oslanja se na arbitrarnost naših definicija slobodne volje i ono, osnovama liberalizma, da je sve na nivou individue, da je osnovna vrednost ljudska nezavisnost, odbrana ljudskih prava, ljudskog integriteta, koji se sad kao erodira, delimično ono argumento je to time što pričamo o pravima životinja, stvarima oko sebe, znači nisu samo ljudi više bitni.
I da, mislim da od svih religija možda budizam jeste najbliže tome u smislu da prihvata jednostavno arbitrarnost organizacije fizičkih molekula i kako oni mogu da interpretiraju koje organizacije i interakcije između istih molekula na kompleksan način su adekvatne, a koje nisu. Jer na kraju krajeva to jeste suština svega. To je da, mislim, mi svi egzistiramo na vrlo diskretnim mislim, nivoima energije, koji su na kosmičkim nivoima mizerno smešni, ali iz nekog razloga smatramo da način na koji se te stvari organizuju, uništavaju, kako se ta energija prenosi, sad ja malo ulazim previše u filozofiju, je na neki način pogrešna ili nije, ili treba da se dešava ili ne treba da se dešava. Ali da, tako da u tom domenu budizam možda oslobađa od tih okova, ali opet ne bi trebalo to da radi toliko prikriveno. Ne zato što sam ja budista, samo to ću kažem, zato što nemam ja ovde također konja za trgu. Ne znam ništa o budizmu, osim toga da kad sam bio na Tajlandu, video sam da budistički sveštenici jednako broje novac koji im daju njihovi vernici kao i sveštenici bilo koje druge religije. Istina. Ok, znači, mislim da smo se dotakli čak većine stvari. Da. Kad smo pričali o algoritmima, jedna stvar samo koju hoću da dam kao kontrargument njegove argumentaciji nezaustavljivog progresa i sve širanja. Iako sam argumentovao za to da u određenoj meri, jer mislim da će doći do velikih promjena, ali mislim da i tekako podcenjujemo opet određene domene ljudske kognicije koje možda nisu toliko lako rešili problemi. Da, možda ćemo biti bolji u outsourcovanju gomile zadataka koje outsourcujemo već ono decenijama i stotinama godina od abakusa preko kompjutera, da ne moraš da pamtiš tablice množenja i da trošiš vreme na to da će neko moći da radi ono proveravanje interakcije između lekova, mislim u domenu ono farmaceuta ili lekara, tako da ne moraš ti to da radiš, nego će kompjuter izbaci i ti ćeš ono doneseš odluku. Kompjuter već izbacuje i užasno je. Hajde da kažem da će biti bolje. I mislim da hoće. To je uvek odgovor. Da, bit će bolje. Za godinu dana, dve godine, pet godina. Sedam godina radim ovde, nije postalo bolje. Devet godina radim ovde, šta lupam? Pa dobro, ali se ne služiš, mislim, knjigama, nego se služiš... Čime služiš? Up to date-om, leksikompom, kada proveraš interakcije. Pričamo, kad proverujem interakcije, da, proverim. Ne. U poslednje četiri godine koristim se našim farmaceutom. Ne znam šta naš farmaceut koristi, ali koristim se našim farmaceutom. A ono što mislim na glupe kompjuterske modele je kada hoću da ubacim order za oksikodon, na primer, redovno dobijem upozorenje da oksikodon interaguje sa hranom. Što je jako glupo i slažem se potpuno sa tim. Da. Zato što, mislim... Ako propisujem kalijum, dobijem upozorenje da interaguje sa baktrimom. To je potpuno irelevantna interakcija ako neko nema hiperkalijemiju ili bubrežnu insuficijenciju, u kom slučaju bi kao lekar već trebalo da znam da treba da pazim kad mu dajem kalijum. Slažem se. Opet, ja sam mišljen da će se ti sistem poboljšati. Možda ne uskoro, ali u nekom trenutku da. To je potpuno beskorisan stav. Dobro, okej, okay, ali moj, tako da ga zastupam. Na beskonačno dugoj vremenskoj skali sve će se poboljšati. Dobro, razumem, ali mislim, nije to stvar o kojoj hoću da diskutujem. Mislim, hoću samo da kažem da sam mišljenja, i ti možda kažeš da se ne slažeš sa tim u potpunosti, da, mislim, će te stvari biti sve relevantnije, da ne treba to da zanemarimo, ne treba ih ignorisati. Ali sa druge strane, mislim da podcenjuje opet rešenja problema u određenim domenima ljudske kognicije. U kom smislu? Interpretacija znanja i značaja znanja i dalje odluke u domenu šta dalje nauke, istraživanja, industrije. Ne znam kada će algoritam moći da prepozna šta je dobar signal u domenu nekog naučnog otkrića i kako da ga primeni za formiranje hipoteze ili ne. Tako da, i mislim, što ja znam, da ne znam da postoje, mislim, stvari na tu temu. I ljudi su jako loši u tome. Tako da ljudi koji treba da prave taj algoritam ne znaju šta da kažu algoritmu da radi. To je tačno. Algoritam može biti samo lošiji od ljudi, a ljudi su u tome očajni. Da preformulišem to, algoritam može da u velikoj meri kvantitativno uveća output, to jest ishod, ili kako bih rekao, output. Ishod. Produkt. Proizvod. Proizvod.
u velikoj meri može da uveća proizvod, ali ako je zasnovan na pogrešnim idejama ljudi koji su napravili algoritam, onda će taj proizvod biti utoliko gori zato što će višestruko puta biti veći od onoga što će jedna osoba da napravi. Tako da kad napraviš grešku, praviš mnogo veću grešku nego kao greška pojedinca. I opet to je možda potencijalna diskusija za budućnost i o greškama koje pravimo svesno i nesvesno i koliko možda inkorporiranju svega toga možemo da napravimo veliki problem. Ali mislim da u velikom smislu da značajni domeni ljudske kognicije, barem u doglednoj budućnosti, neće moći jedan na jedan da budu preslikani, a samim tim i poboljšani u algoritmu. U smislu, znači, svi napreci gde su algoritmi postali jako, i sad za ovo mi treba saznanje teorije igara, znači, mislim, i razumevanje toga, ali znači, ovo što je skoro bilo, ova neuralna mreža iz Goa, koja jeste jako kompleksna igra, kompleksna od šaha, gde su nadmašili ljude, opet su to sve vrlo ograničeni sistemi sa određenim brojem ishoda, u smislu da postoje jasno utvrđena pravila toga i na tome ti možeš izgraditi neuralnu mrežu. Ali mislim, ono što možda podcenjujemo u domenu ljudske kognicije je što naša interpretacija stvarnosti nije jedan na jedan i postoji mnogo procesa koji se kompetira za tvoju pažnju i za tvoju svest, koji mi ne znamo kako do toga dolazi, ali isplivaju tvoje svesti. Da, takmiče se čak. Da, tad kompetira i takmiče, da, kompetiraju se tako, da. Eto viš, to je problem, da, mislim, problem moje kognicije trenutno je što ne vodimo dovoljno ovakvih diskusije na maternjem jeziku. Ali da, tako da u tom smislu, dok ne utvrdimo pravila tih igara, nećeš moći da napraviš algoritam koji će moći da oponaša ljudsku svest. Jer ne razumemo dovoljno ljudsku svest. Vrlo smo redukcionistički u našem razumevanju neurobiologije i generalno neuronauka da bi mogli da to sad preslikavamo na kompjuterski sistem. Potpuno se slažem. Bilo koliko drugčije kaže, kleveće i laže. I ono, kako bi pravo disclaimer? Disclaimer? Upozorenje. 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 Ali nema tu težinu. Ali upozorenje, mislim, zaključak svega ovoga je... Da budem potpuno otvoren. Da, da. Ali ne, to je disclosure. Da. Full disclosure. Bi bio da, mislim, barem meni, kako vreme prolazi, što više se upuštaš možda u određeno polje, onda slušaš drugi ljudi komentariš u to polje, onda shvataš koliko greše ili nisu u potpunosti iskreni ili možda ne razumeju u potpunosti težinu rečenice koju izgovaraju i koliko to može nekome da raspali maštu iako je zastavno na nečemu što nije istina. Da postajem sve oprezniji kada interpretiram informacije koje mi se serviraju. I sad opet to je neki način, možda kompleksni način floskule, mislim što si stariji, to si ono rezistentniji na ideje, ali definitivno je sve prisutnije. Nekada je okej kad se slažeš i da malo obrazložiš svoj stav na tu temu, čak i ako se blago razlikuje, da ne ispane kao da ja samo pričam. Pogotovo što se klimanje glave ne čuje sa druge strane. Slažem se da treba biti obazriv u prihvatanju novih podataka, mislim. Ne mogu ništa da dodam, već si rekao sve. Gospoda reči. Inače, Miloš Miljković je bio Marko Aureli u prošlom životu, ili Seneka. Ili možda neki Spartanac koji je stoički, donosi zaključke. I izgovara u tri reči. Da, okej, mislim, jel imaš ti još nešto onda da dodaš na temu kritike za knjigu? Pogledaj u beleške, možda ti nešto ispliva. Cetel kasno. Da, to je tačno. Inače, dok Miloš to pretražuje, samo u domenu kritike na samu strukturu knjige koje smo se već dotakli, ali želim sam malo da proširim to, da je knjiga prepuna referenci, što je svakako za pohvalu, jer pisanje non-fiction knjige koja ima dve reference po poglavlju. Naravno, ne bi trebao bude u pitanju revizijski ili naučni rad, mislim, postoje časopisi za to, i ovo je totalno drugačiji format, ali ono što je pisanje tih referenci je ogledalo toga što daje lažnu sliku naučnosti, po znacima navoda, argumentacije, a onda kad pregledate te reference, mislim, opet to su press release-ovi bazičnih ili kliničkih grupa ili YouTube kanali ili nečiji drugi eseji. Tako da, dobro, mislim, on je social scientist, znači on je socijalni naučnik, tako da u tom smislu on definitivno... Društveni čovjek. Društveni čovjek, da. Tako da možda, opet,
u domenu njihovog pisanja radova i eseja se to smatra prihvatljivim, ali meni barem neko čak ono kontraproduktivno oduzima na težinu argumenta, jer kad bi bio u potpunosti otvoren govoreći da ovo je skup svih mojih impresija, stvari koje sam konzumirao u posljednje vreme i ovo su ideje i opet ovo je moj članak od 20 strana, zašto smatram da je ovo ispravno, umjesto toga dajeći, mislim, tu potkrepljenje po znacima navoda, tim svim po znacima navoda dokazima, mi samo nekako razvodnjuje i razmućuje doživlje svega toga. Mislim, si gledao one referenci na kraju, ima ih baš dosta, mislim, ali opet gomila njih je. I mislim, okej, okay, znači, citira naučne eksperimente i to, ali opet mislim da ih malo miscitira i pridaje previše značaja pojedinim eksperimentima, ignorišući krizu reproducibilnosti itd. itd. Mislim, pogotovo kad se pitanje psihološki eksperiment. Da. Mislim da, opet, što se tiče medicine, veliki deo knjige je pisan o tome kao da smo rešili sve zdravstvene probleme ljudi i medicina se više ne bavi lečenjem bolesti, nego se bavi upgradeovanjem ljudi, što je potpuna budalaština. Ne znam odakle je to došlo, zato što je onaj lik ubrizgavao plazmide u mišiće, mislim. Ne znam odakle mu to da se medicina sada fokusira na upgradeovanje ljudi. To apsolutno nije tačno. Ono na što se medicina sad fokusira je da nađe nove bolesti kod zdravih ljudi, tako da imaju predijabetes i osteopeniju i ostale stvari. Tako da to je možda fokus medicine kod zdravih ljudi, ali nikako da im upgraduje zdravlje. Mislim da se druži sa premalo lekara u Americi, sa previše tekija u Silikonskoj dolini, tako da ima pristrasnost, to je bias prema baš tome i može to njegovo viđenje buduće medicine, zato što tome pričaju, mislim, ono, ljudi koji se mikrodoziraju na LSD u Silikonskoj dolini, umjesto da priča sa nekim koji se bavi javnozdravstvenom politikom ili dizajnom komplikovanih kliničkih studija. Tako da možda treba da ima malo više prijatelja koji se bave konkretno tim stvarima, a malo manje da se fokusira na diskusiji sa ljudima koji se bave inženjerstvom i razvojem tih stvari u tom domenu. Znaš, Apple Health i Apple Watch nisu be all and all za rješenje atrialne fibrilacije. Mislim, da. Ne treba samo s njima da pričamo. Na stranu to što ako ti milijarderi iz Silikonske doline hoće da poboljšaju zdravlje ljudi i budućnost civilizacije, mnogo više godina života bi dodali čovečanstvu kada bi svoje resurse usmerili u Afriku i delove Azije, da se tamo primenjuju zdravstvene metode koje imamo ovde. Antibiotici i lekovi za rak, za koje znamo da mogu da se izleče, i vakcine protiv HPV-a, na primer, lekovi za hepatitis C, sve te stvari koje sada imamo, koje bi mogli da se primene, antiretroviralna terapija za HIV, znači, kada bi novac usmerili tu, mislim da bi mnogo više pomogli čovječanstvu nego kada bi svoj život produžili i 1000 godina. Pa ali to je opet ogledalo toga šta stoji iza, mislim, javno izgovorenih ideologija, mislim. Ali mislim da su ljudi okej sa tim, da većina ljudi čak ono, pogotovo u tom domenu, ono, self-experimentinga, kako se sad zove, quantified self, i to sve su vrlo izičiti po tome da to što rade sebično na neki način i nemaju problema sa tim, ali da, nekada može staviti to pod otkrilje nekog šireg društvenog značaja, to pada u vodu, jer uopšte nije primenjivo na to. Da, to je baš dobar argument, ajde proširi malo na tu temu, mislim, ako se uopšte možeš sad izvučiš još neke primere, ali baš si to dobro izgovorio kako njegova ideja medicine sada je da trenutno unapređujemo ljude, zasnovano na tome što živimo duže, mesto u stvari da dalje vrlo aktivno se trudimo da lečimo, izlečimo i ranije detektujemo bolesti. Ma da, medicina jeste dosta bolja nego što je bilo u početkom 20. veka, ali to je, mislim, to su antibiotici, bolja higijena, par rakova koje možemo da izlečimo, ali 90% rakova je još uvijek neizlečivo, gomila infekcije još uvijek neizlečiva ili nedovoljno izlečiva, HIV još uvijek nismo izlečili, a dolaze nove bolesti, mislim, ima dosta bolesti na koje treba da se fokusiramo. To je, ne treba da biš genije to, do toga da dođeš. Još uvijek nemamo pojma šta dovodi do kardiovaskularnih oboljenja, šta dovodi do hipertenzije, ne znamo ništa o tome, šta dovodi do COPD-a, osim pušenja,
i koji je mehanizam kojim pušenje dovodi do COPD-a, nemamo pojma o tome, koji su naši lekovi za COPD, još uvijek steroidi inhalirani na 200 miliona različitih načina. I antitela koje imaju, upravo je danas izrašao u New England Journal, još jedan rad gde ne postoji nikakav efekat u COPD-u. No. Tako da COPD je hronična obstruktivna bolest pluća. Tako da, ima gomila bolesti koje bi trebalo da možemo da izlečimo, a ne možemo. Pre nego što krenemo da unapređujemo zdravlje ljudi. Zato što ih ne razumemo i to sad opet, mislim, zašto volim onaj podcast Bedside Rounds, gde priča dosta o istoriji medicine i, mislim, iskustvima koje te nateraju da se zapitaš koliko ono što radimo sada je u potpunosti nepotrebno, čak i kontraproduktivno i šteti ljudima, ali pod idejom da smo mnogo toga napredili, da mnogo toga više znamo. Mislim, super je primjer, znači, steroide za obstruktivnu bolest pluće i gomile druge stvari koje radimo. Ja se baš skoro zapitao o tome koliko mi kao ljudi koji pravimo greške u razmišljanju konstantno u svom kliničkom radu, sad imamo opet igresija, ali i možda povod za drugu temu, razgovor, podcast, u stvari imamo taj lažan utisak znanja i sigurnosti, a u velikom broju slučajeva ne znamo zašto je nekom pacijentu bilo bolje i imamo, kada su naše očekivanje ispunjeno, to zapamtimo, kada su naše očekivanje ispunjeno, radili smo dobar posao, kada nisu ispunjeno, pitamo se šta nije u redu i onda tražimo dalje, ali mislim da nemamo realan, objektivan, unutrašnji sistem samoprocene i refleksije koji nam kaže ovaj broj puta si bio pogrešan zbog toga i toga, ovaj put si bio zbog toga i toga, zbog prirode posla i razumevanja stvari, mislim. Uzmi nešto najjednostavnije kao što je difuzni B-ćelijski limfom, DLBCL. B-ćelijski limfomi, ništa prostije. Mislim, daš im čop, izlečiš ih, jel da? Ne, zato što 30% ljudi sa DLBCL-om neće čop da ih izleči i onda ima još par stvari koje možeš da probaš i možda će 10-20% od ostatka biti izlečeno. Ali mi pojma nemamo ni unapred ni unazad zašto je neko odgovorio na čop, zašto neko nije odgovorio na čop. Čop, koji postoji već 40 godina, 30 i više, pojma nemamo zašto ta kombinacija tih lekova deluje. Zašto deluje u limfomu, a ne deluje u raku pluća. Da. Jer ono što kažeš, ok, utiče na deobu ćelija, pa misli sve ćelije raka se dele, zašto ne utiče na druge? Pojma nemamo. Da, mislim da je to opet jako naš veliki problem koji može da prisutiti potreba za traženjem smisla, to što jako volimo da retroaktivno racionališemo i ispričamo dobre priče zašto je do nečega došlo, iako je veliki broj tih otkrića slučajan i zanemarujemo sve negativne situacije u kojima stvari nisu dovele do... Jedan model, ovo je bio Shane Parrish podcast i ovaj Knowledge Project i mislim da je gost sada bio CEO DuckDuckGo-a kad su pričali o njegovim mentalnim modelima. Mislim da je on spomenuo taj model, a to je model planine. Znači gde ti vidiš nekoga, ti vidiš planinu koja je na 1000 metara od tebe i misliš, a ovo je baš visoka planina, ja se nalazim na zemlji, ne satiš i da si ti na 9000 metara, ta planina na 10000 metara. Tako da, možda čak nije ni bio taj lik, ali poenta čitava je da, znaš, mi diskutujemo o razlici od 1000 metara u potpunosti zanemarajući gomilu drugih stvari koja stoji u pozadini iz svega toga i konstantno diskutujemo o ovim stvarima kao da su suštinski bitne, nesvesni koliko su, mislim, apsolutne razlike velike. Da se premotamo na nešto o čemu je knjiga u stvari pričala, a to je, spomenuo si, Quantified Self. Da. Još jedna ogromna glupost, gde ljudi misle da je njihovo telo auto, koji, ako imaš dovoljno podataka, ako imaš senzore u automobilu, dođe mehaničar, pogleda senzore i on ti kaže šta tačno nije u redu sa tobom. Znači, to je prva greška. Greška druga, auto odnosiš na servis, na 6 mjeseci, godinu dana, sve jedno. Znači, ti treba da vidiš lekara, ako si skroz zdrav, vidiš lekara na 6 mjeseci, godinu dana, 2 godine i on će ti reći, ok, zdrav si, sve je u redu, ili ne, nisi zdrav, nije našto u redu. To je ogromna zloupotreba zdravstvenog sistema. Znači, ako si zdrav muškarac ili žena, nema potrebe da vidiš lekara osim ako nešto nije u redu sa tobom. Ako si žena koja treba da ima dete, onda treba da vidiš ginekologa, naravno, ali osim toga, zašto bi? Ne postoji nikakvi dokazi u studijama koji pokazuju da redovno viđanje lekara kod zdravih ljudi pomaže u bilo čemu. Dovoljno je jednom sa 30 godina da izmeriš pritisak i provjeriš da li ti bubrezi rade. Ako ti rade,
kada imaš 30, radit će ti i kada imaš 45. Mislim, to znamo. Tako da, redovan odlazak kod lekara, kod nekoga koji je zdrav, nema pritisak itd., je potpuno bespotrebno. Samo da malo produbim tu argumentaciju, mislim da... Pokušam da razmišljam da ovo ipak nije konverzacija samo među nas dvojice, da će potencijalno biti jedna i po osoba koja će možda oslušati ovo. Dobro. Je da ono, mislim, o čemu Miloš govori, ili barem mislim da govori u velikoj meri, jeste number needed to treat. U smislu da, da, sigurno postoji jedna osoba koja će se naći da ima jako visok holesterol i da će on imati benefit od češćeg viđanja nekih ranijih intervencija. Ne, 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 nisam to rekao, zato što sa 30 godina odeš i provjeriš, 25, sve jedno. U jednom trenutku kad više ne ideš kod pedijatra nego kad ideš kod doktora za odrasle, provjeriš holesterol, provjeriš kreatinin, provjeriš da li radi jetra, provjeriš jednu osnovnu laboratoriju, provjeriš pritisak. Ako radi tad, možeš još jednom za 5-10 godina da odeš, ali pre toga ćeš vjerojatno vidjeti lekara jer ćeš se povrediti, dobit ćeš proliv, nešto drugo će se desiti pa ćeš vidjeti opet lekara. Ali ako si umeđu vremenu zdrav, da li će ti holesterol biti veći sa 35 nego kad si imao 25, neće. Ne, diskutujemo iste stvari, samo što sam ja htio da kažem da da, dovoljno je ta jedna vizita, zato što će ona u velikoj meri potpunosti eliminisati potrebu za svim ostalima, osim što ćeš ti onda identifikovati potencijalno osobe kojima treba lekar češće u odnosu da. Na situacijama za veliki broj ljudi koji je to nepotrebno i da, to je ono... veliki pritisak na zdravstveni sistem. I sa druge strane, ali opet, mislim da čitava ideja filozofije Quantified Self-a u velikoj meri proističe iz naše potrebe za kontrolom i naše potrebe za razumevanjem. Bude lažno. I da ne treba, mislim da je onda lažno preklapanje između toga i nekog. Mislim, možda će izaći, mislim, definitivno, naš Quantified Self ima smisla za ljude koji imaju atrialnu fibrilaciju. Znači, možda ćemo znati da rate control, prejak rate control, znači u smislu kontrola srčane radnje, atrialna fibrilacija, aritmija koja dovodi do ubrzanog srčanog rada u domenu predkomora, nekada i komora, problem se predkomora ne dolaze do šloga. Neko... To treba da bude studija. To ti kažem, ali dovešće do studija i u tom smislu ćemo vidjeti koji domeni quantified self-a imaju smisla. Znači osoba sa 70 godina koja je na imunosupresivnoj terapiji sa tacrolimusom, ako postoji neki način da se meri kreatinin van klinike, to će imati smisla. Znači da preduprediš, mislim, oštećenje bubrega, hipertenziju koju može dovesti do vrlo negativnih ishoda. Sad, ovo je previše stručan moment, ali... Izbrisat ćemo ovo, izbrisat ćemo, ne bre. Da, da. Tako da u tom smislu možda malo branim quantified self, u smislu da, potencijalno primenljiv, ali u ograničnim situacijama ne, u kojima znamo. Quantified self-om se ne bavi tvoj otac od koliko, 50 i nešto godina, ili moj od 65, ne bave se oni time. Time se bave ovi iz Silikonske doline i Američke Silikonske doline, koji imaju senzore, koji mere holesterol jednomesečno i upisuju podatke i imaju spreadsheet gde im stoje svi ti podaci. Zašto? Pa da, mislim, opet, mislim da nije previše nikome na štetu. Na štetu je, na primjer, zdravstvenom osiguranju koje plaća za svu tu laboratoriju. Ne, ali ako, u kom smislu? Ako to ide iz njihovog džepa. Znači, ako je to nešto što ti radiš kao eksperiment svoj. Znači, ti imaš svoj aparat za pritisak, ti imaš svoj, pa ti... Mislim, jeste, opet, neću se složiti sa tobom, to je ogroman opportunity cost. Znači, ti ljudi sigurno mogu da nađu bolju upotrebu ali za svoje vreme tebi. I za svoj novac. Ali to nije na tebi da ti odlučiš. I za novac. Mislim, ali on može to kažeš što ljudi igraju igrice, mislim, razumeš. Ako im se to sviđa, ako je to okej, okay, mislim... Misliš da se nekome sviđa da to meri, okej. Okay. Da, mislim da da. Ne, okej. Okay. Mislim da ljudi misle da će to, da će im to koristiti. Mislim pa da zato ljudi to rade. I iz potrebe za osjećajem, za kontrolom. Niko ne igra igrice zato što misli da će im koristiti. Ne, ali zašto im prije. To hoću kažem. Znači, nekom je prija da ima osjećaj kontrole nad svojim životom i da je bolji, kvalitetniji, pametniji i sposobniji od drugih zato što provodi vreme unoseći stvari u tabelu, brojeći korake, zato što znamo 10.000 koraka ne znači ništa i da je to ono BS, mislim, broj, ali ok, ako možda u određenom procesu ljudi koji ne izlazi iz kuće uopšte i sede u kolima po ceo dan, tih 10.000 koraka znači nešto, ali za većinu zdravih, normalnih ljudi ne znači ništa. Tako, znaš, u tom smislu njima je to bitno, njima to znači. Ko što je nekome bitno da filtrira svoje proizvode na organske i neorganske, iako potencijalno ne znamo koje su ramifikacije toga, kao što je nekome bitno da, razumeš, on provodi vreme igrajući igrice, iako je to veliki oportunni trošak
Tako da mislim u tom smislu da ne treba suditi, možda će izaći nešto dobro od toga, ali, ne, ali to treba ići iz džepa tih pojedinaca. Da se vrati, imaš nešto da dodaš povodom knjige još? Ne, ne. Okej, okay. Da se ja sam vratim samo na još jednu stvar, a koja je donekle kritika, a nadovezuje se jer sam malo se izgubio u onoj metafori oko dve planine sa 1000 metara razlike, a jedna je na 9, druga na 10.000. Primjer toga mi isto, mislim, to očekivanje neumitnog ekonomskog progresa koje, o tome smo već diskutovali u ranijoj prilici, koje se sad projektuje na budućnost i da, opet, zašto je to duboko problematično kada projektujemo kako će ljudi biti izlišni, nepotrebni u budućim ekonomijom, da će sve mašine da rade, uopšte ne znači da će stopa otkrića, istraživanja nastaviti ovom eksponencijalnom krivom, pogotovo što, mislim, ne može predao, može da odu u oba smera, mislim, jer na neki način možemo zapitati koji su bili uslovi, stvari koje su uslovile eksploziju nakon Drugog svjetskog rata, može da kaže delimično eksplozija populacije, industrializacija i otkrića koji su sledili iz toga, ali pitanje je da će onda, pošto populacije opade u zapadnom svetu, algoritmi da preuzmu to breme na sebe i da dovode do eksplozije otkrića koji će dalje nastaviti ekonomski rast ili će jednostavno doći do određenog domena stagnacije. I možda je to novi moment kako će izlišni ljudi eliminisati tako što će jednostavno biti manje ljudi na ovoj planeti, mislim, jer ne mislim sad duplo manje, ali možda za trećinu manje, dve trećine, 10-20%. Jer ono, ljudi se neće toliko razmnožavati, mislim. Nadam se da nisi upravo. Možda jesi, ne znam. Da. Ne, problem je što ako dođe do situacije u kojoj će toliki ljudi pomreti, vrlo je verovatno da će nestati ljudska vrsta, a ne samo da će se toliko smanjiti broj ljudi, ali vidjet. Misliš da ne možeš da repopulišeš celu civilizaciju iz 100.000 ljudi? Mislim da će ljudi koji preostanu biti toliko glupi da neće moći da prežive. Znači, mi smo sada mnogo gluplji u preživljavanju u prirodi i snalaženju u prostoru od ljudi koji su živjeli tokom većine istorije čovečanstva, a to je za vreme lovaca i sakupljača. Da, podaci, mislim da čak on to spominje u knjizi, da, opet, knjiga je dosta dobra kao izvor nekih, ono, činjenica koje su ovako nevezane potpuno se za ideje, ali to je da su sakupljači mnogo imali razvijenije mape prostora oko sebe, veću veličinu mozgova i tako dalje, i tako dalje. Pa im pretpostavljam, jer ne znam kako su mogli to da izmere. Ali sa druge strane, mislim da, kako misliš da se to odnosi na onaj deo knjige gde on diskutuje o tome kako ćemo postati neodvojevi onda od nanobota, algoritama, genetičkog inženjeringa itd. itd. Mislim da je zanimljiva stvar za diskusiju, jer meni to palo pamet što kom faksa, koliko mi pravimo jednu vrstu negativne veštačke selekcije time što, i sad to može jako zvučati eugenički, ne želim da budem pogrešno shvaćen, ali jednostavno, mislim, ja sam razmišljao prvenstveno o sebi, kao nekom ko ima atopični dermatitis i zašto meni dozvoljeno da preživljam u ovoj populaciji sa ovakvim nečim što je totalno glupo, mislim, koliko onda ima drugih ljudi sa bolestima s kojima ne bi želeli da nema tekovina medicine, da li onda problem sa daljim istraživanjem da ti... Da, na primjer, kratkovidost. Kratkoviti ljudi ne bi preživio. Da mi po znacima navoda slabimo genetski pool i da konstantno ono, trade-offujemo za neke druge marginalne benefite. U smislu možda kratkovi ljudi su prosječno inteligentni jer mutacija tog gena što god. Ne znamo, u svakom slučaju ne znamo, ali poenta je ta, znači da li onda daljim usložnjavanjem naše interakcije sa okolinom u domenu genetičkog inženjeringa, genske terapije, znači ćemo učiniti ljude sve zavisnijim od sistema gde na kraju stvarno neće moći da preživljavaju bez tih sistema. Pa ne znam, učinili smo ljude zavisnijim od telefona. To je... Ali to nije ista dimenzija kao kada nekog učiniš zavisnim od... kada nekom izlečiš sickle cell, znači srpastu anemiju, transplantom kosne srži ili potencijalno editovanjem gena, pa onda moraš i njihovu decu da lečiš od toga. Vidim šta hoćeš da kažeš. Ne znam. Mislim da treba da radimo na razvoju fizike i bazičnih nauka i tehnologije koje pristaču iz toga i onda će takvi problemi postati trivialni. U dovoljno dalekoj budućnosti. Slažem se sa tim. Mislim da generalno medicina je bliže društvenim naukama nego bazičnoj fizici. Apsolutno. Na neki moment. Opet, možda preterujem sad, ali samo pokušam da rekalibrišem taj osjećaj
koju mislim dosta ljudi gaje kad diskutujem sa njima, to je da biomedicina, medicinske nauke, klinička medicina i nauka povezana sa tim su jedna egzaktna, vrlo dobro organizovana mašinerija koja proizvodi znanje kada je gotovo sve suprotno toga istine. Mislim, u najboljem slučaju se nadamo da smo manje pogrešni, ali da stalno grešimo.